ćemo nekog od vas koji je pozvao 067 300 300. Janjuše, da te pitam... Kaži, Ana. Ovo je tvoje veče za sada. Pa jeste, ja volim, ja samo ovaj, mogu da funkcionišem sa ljudima i kad doći nešto da me iskritikuju, ali da su realni i da ne vrijeđaju. Ja isto tako se ponašam, našalim se, stvarno volim s ljudima da se šalim, a također i gosti malog sam umirio, ovdje je došao kao oparen leptir. Nisti me umirio, ja sam tek bomba koja će eksplodirati. Mali mi je došao kao leptir, nervozan, sav pun. Ja sam pun raspoloženja, dečko. Sam da ovdje, čovječe Boži, da su mu se i trepavice spojile sa obrvama. Nego sam ono, parametran, slušam ljude. Što se tiče Jovke, također mi unosi pozitivnu energiju. Samo dečko može da uspava, Janjuša. Pozitivnu energiju, tako da sam i gledaoci do sad što su zvali, svi su me pohvalili, nadam se da će do kraja ova emisije me zvati i pričati sa mnom lijepo, jer inače ako mu nešto oko krenu nešto, da ja ću ih Hana očirati u pičku mater. Nadam se da nećeš, a volio bi da dobijem odgovor, s obzirom da sam bila prisutna, zašto si kada si izlazio, kada si odlazio sa Ostrva na superfinalu, bacio onaj privezak ili šta je lančić, šta je već bilo, da. Aneli, i zašto si uopšte čuvao? Pa to smo mi dobili od naše podrške, mnogobrojne. Imali smo jako veliku podršku. Dvoje ljudi iz Hrvatske i tu dvoje troje iz Srbije i dolje iz Sremske Mitrovice. Neće. I kako se zove, mi smo dobili taj lančić i kako se zove, ja sam to čuo jer je ona bila moja simpatija u to vrijeme i to mi je onako, da kažeš, bio neki citat. Nije simpatija, kako može osoba s kojom praviš bebu. Ali zašto ste onda, niste se ni pozdravili, zašto ste imali te hladne odnose na samom kraju? Nažalost, nismo bili u dobrim odnosima. A zašto, ako si ti bio njena i ona tvoja simpatija? Pa, eto vidiš, baš došlo je do našeg raskida u to vrijeme i dan danas smo raskinuli. Mnogi polemišu da ti zapravo nisi ni želao dete i da si se ponašao prema njoj na kraju, pred sam kraj, loše kako bi ona odlučila, kako bi se ona odlučila na... To je njihovo mišljenje. To je njihovo mišljenje, ali ja... Jel nisi imao potrebu da budeš bolji prema njoj, baš zbog svega toga što se dešava? Odličan sam ja bio. Ne, nisi uopšte bio odličan. Ozbiljno. Mislim, meni je ostalo ispiranje mozga, trudnoća, abortus i keratoza, to su jako ozbiljne stvari. Da, zato smo i uzbiljili sada malo. Pa jeste, malo ćemo i uzbiljiti. Ne, nego sasvim sarkastičan. Nisi uopšte bio odličan, bio si katastrofalan. Da ženu koju trudno nazivaš ženom lakog morala, da nasrećeš na nju, da je navodiš na to da abortira, da kad ide, kad je išla da abortira, da izvrši keratozu, da nisi čak otišao ni da je ispratiš, nego je Lepe Mića ispratio i tapaš, jednom je odlaziš ko nje, čime je to završeno. Janjuša, jel ti to nisi mislio njoj pre nego što je zatrudnala? Šta? Pa to sve što si naveo da je ona... Žena lakog morala. Ne mogu da se setim stvarno što sam joj sve rekao. Žena lakog morala, da su... Da, ali sve to što si joj rekao, jel nisi mislio njoj pre nego što je zatrudnala? Naravno da ne misliš kad si sa nekim, ne misliš ništa. A zašto si onda kada je zatrudnala pomislio to? Ne mogu da se setim. Pa ne deluješ mi ti neko ko zaboravlja za mjesec dana, pogotovo takve stvari. Vjeruješ mi da ne mogu da se setim? Ne verujem. Meni je najodvratnije... A mislim da ti sada ne veruju ni gledalci. Nikomu ne veruju. Meni je najodvratnija rečenica bila kad je završila kirtažu, rekao, ko si ti da budeš bolje plasirana? To mi je jako bila odvratna rečenica. Ali kako to veze ima sa... Da, zamisli to, mislim, žena je izvršila kiretažu, on je navodio na to da izvrši kiretažu. Tokom trudnoće, dok je bila trudna, nema šta ni doživljavala od njega, od njegovih poltrona, Uroša Račića, da navodim ljude, na koje načine su je vređali. I ti, on izvrši kiretažu i ti razmišljaš o plasmanu, mislim, razmišljaš o njoj, kao njoj, o njenom stanju. A zašto je promenio mišljenje o Aneli nakon što ona zatrudnala, nije sama ništa? Pa izgleda da nije uopšte on teo trudnoću, da uopšte nije bio srećan zato što je ona zatrudnala i jednostavno, kao što je rekao, kako ću se ja opravdati ženi, Eni, mislim, generalno sada ima veliki problem sa Enom, kao što svi znamo, on uopšte nema komunikaciju sa njegovom bivšom ženom. Tako da, zbog toga, eto, je izludeo, poludeo i ima reakcije kakve je imao. Pa ti sa Enom, imaš komunikaciju?
tebi ću da kažem da li ja imam komentar. Pa sam si rekao kad će meni i kako ću da se opravdam žene zbog trudnoće. Nemoj zajebavati. Pa to si govorio, Janjoš, i ponašao si se katastrofa. Iskreno da pričamo, trudnoća kao trudnoća je ozbiljna stvar. Bilo koja žena da je u pitanju... Ti ćeš da pričaš o trudnoći. Da, ja ću pričati o trudnoći. Ja sam bio svedok kako si je nazivao kurvom i kako si nasrtao na nju i kakav si bio prema njoj dok je bila trudna. Zamisli, čovjek, nasilnik sam. Nisam si je uopšte uspavljena, nego sam šokiran. Kako mi se to da kažeš, kajem se za to, krivo mi je za to, nisam trebao tako da postupam. A ti se praviš lud i praviš gledalci. Evo, pozdravio te ovaj malce. Baš mi briga ko mi je pozdravio. Trenutno ne pričamo o mjetama. Trenutno pričamo o trudnoći i kiretaži i o tvojom ponašanju tokom kiretaži, Janjuše. Koje je odvratno. Kaže Bane Maltez. Da. Da te jedva čeka ujutro. Mogu da vidim ko je taj? Slobodno. Evo, neka mi jedva čeka. Evo, dečko mi neće zamjeriti, otići ću kod njega, sad vidim ko je lik. Aha, e, pa to je vidiš, Anice. To je ba, ime da ga zove. A meni nije katastrofa. Ovo je bio neki stiker. Stiker. Da, da ljudi ne pozivaju. Šalim svima, Bane Maltez. Mi pričamo u trunoći, u kiretaži. Misliš da sada namjerno skreće s teme? Namjerno skreće s teme i namjerno krivicu koju ima pokušava da nestane. Ne može. Mnogi su, kada se sve to dešavalo, mnogi su nekako onda pominjali situaciju koja se dešavala sa Majom i rekli, e pa onda je Maja ipak bila iskrna u svemu onome što je pričala. Ana, apsolutno me ne zanima, možeš mi pričati do sutra, mene to... Dobro, ali verujem da gledalce zanima, ta tema se... Janjuša, ja ti se s tim osobama pravila bebu. Ne verujem baš da i gledalice interesuje. Koliko ljudi, Ana, ne može da zatrudni, koliko ljudi radi na potomstvu i tebe takve stvari ne zanimaju, strana te bude. Strana te bude, Janjuša, ovo su jako ozbiljne teme, Ana, i ovo me treba ozbiljno se priča, a ti se s ovim temama sprdaš. Koliko ljudi radi na potomstvu, koliko ljudi ne može da zatrudni, a ti praviš bebe i onda navodiš žene da abortiraju to isto. Kada ćeš ti sreće da zatrudniš? Kad ja budem hteo. Ali ću imati muškarca koji će stati uz mene i koji neće biti pička kao što si ti bio pička. Jovana, eto ti si žensko, hoćeš da prokomentarišeš sve ovo. Pa verujem da imaš komentar. Već sam komentarisala ove što se tiče trudnoće i cele situacije. Tamo nisam nešto puno jer je tema onako pipljiva. Rekla sam već, oboje su pogrešili, ali s obzirom da je Ana ili ta koja je nosila bebu i s obzirom da je ona neko koja je Janjuša volio najviše na svetu, ja sam 100 puta rekla da sam ja u toj situaciji, mene ne bi ni Janjuš ni bilo ko mogao da spreči da rodim tu bebu, ako je iz ljubavi, tako da... Misliš da je Ana ili ta koja je bila kriva što je to odlučila? Znaš kako, kažu da on nije imao pristup prema njoj kakav treba da ima. Po mom mišljenju ni ona nije imala pristup dobar. Ja da sam bila u toj situaciji, ja bih ga odvela za ruke. Kako se ona ponašala? Odvela bih ga u rehab i rekla bih ok, daću sve od sebe, promenit ću se, pogriješili smo oboje, hajde da probamo. Ne bi prosto... Postojala mogućnost da on utiče na to da li ću ja zadržati dete ili ne ako ja tog nekog zaista volim. Sada što kažem, Ana? Kao što slažemo i da to u prilog. Kao što znate, Anelis, eto, Noru, kako ima situaciju sa Asminom oko Nore. Mislim da dobije drugo dete pa da ima istu situaciju kao što ima sa Asminom. Tako da, generalno, ti opravdaš Janjuša. Ja ne opravdam Janjuša ponašanje. Nekako meni je razumna ta Anelina odluka da dvoje deca, odrasta, bez oca, ako već Alibaba ima postupke kakve ima prema Nori, da traži DNK, da onakve monstruozne stvari izjavljuje, da bi se dodvorio stani, mislim, kakve je Janjuš postupke ima unutra, dok Janjuš je bila truna žena, već ima jedno dete, da ima još jedno dete. Dobro, ima i on dete. Tako da, pa da, ima dete. I on i ona ima. Pa se ponaša kako se prelepa, kako se ponaša prema Anjuši. Kako se ona ponašala prema njemu? I ona njega nazivala, kako ga je nazivala, ona kako je u nju nazivala. I ona je plus trunica. U trunoći kako je stanje, kako rade hormoni u trunoći. Žensko je trebaš da se solidarišeš sa ženom, bez obzira da li sanje li bilo sukobu ili ne. Evo ja kad sam sanje li bio sukobu, ja sam isto pričao. Koja god da je žena. Fino ste se, fino ste se počastili. Kao i ti. Kao i ti sa Filipom Carom i sa Alibabom. Kao i ti sa Filipom Carom i sa Alibabom. Moj drugar. Pre nego što uključimo nekoga od vas, moram da te pitam, da li si razgovarao sa Enom o toj tužbi koju je pokrenula protiv Aneli? Apsolutno me ne zanima, niti bi pričao ovde, niti sam razgovarao, niti ću ja pričam o Eni. Jel nekako podržavaš to? Žao mi, Ana, oprosti.
Ne želiš da kažeš da se... Ne zanima me, čovječ, ne zanima me. Kako ne zanima me. Ja ovdje samo odgovaram sa našim učesnicima i pitanje gledanica. Pa paradoks svega, Anja li izvršava abortu, stiže tužba. Istog dana... Pa baš zato, nekako je čudno da ne želiš uopšte da prokomentarišiš, ali dobro. 0677 300 300, hvala, dobroveče. Hajde da čujemo...